u ovo teško vreme kada se o svakom dinaru u kućnom budžetu i tekako vodi računa, dobro dođu smanjivanja cena. Naravno, tako nešto događa se u Požrebačkom Union MZ-u, u njegovoj kući mesa. Evo nas u prilici da porazgovaramo sa prvim čovekom Union MZ-a, gospodinom Zvonkom Milenkovićem. Gospodine Milenkoviću, akcijska prodaja svinjskog mesa ima dovoljno količina, a tu je još jedan podatak koji vredi napomenuti. Vi ste na svim svojim proizvodima, kod svih svojih proizvoda, stavili da je to strogo kontrolisana i zdrava hrana. Mi to možemo da uradimo, jer imamo sledivost, a to je meso sa naših farme, znači mi proizvodimo hranu i onda možemo da garantujemo da je to stvarno meso sa ispravnom hranom i zdravo meso. Vaši stručnjaci to redovno kontrolišu i tamo ne može da promakne ništa. Naši stručnjaci rade posao, a laboratorije koje su za to akreditovane, one kontrolišu i stočnu hranu i meso i sve se to kontroliše i strogo se kontroliše, tako da tu nema problema. Ljudi mogu da budu spokojni i da budu sigurni i najsigurnije da ovde kupuju, da ovde pazare, jer tu je stvarno meso koje je ispravno, sveže i proizvedeno, znači, na našim farmama. A ovde su i cene sišle dole? Cene su iznuđene. Mi moramo, jer nas stalno izazivaju ovi veliki sistemi, oni te akcije svakog vikenda najavljuju, međutim, to su neke male količine, ih damo jedan mesec služi, ljudi čekaju po 10-15 njih u redu, njemu nije stalo da proda mnogo, za razliku od nas, da mi, evo vidite, mi uopšte gužva nema, a stalno se služi. Mi uvek imamo tu po 3 mesara, tako da je razlika u tome što mi stvarno prodajemo po tim cenama, a njima je samo da navuku mušterije, kupce da navuku, a onda kad dođu ili nemate robe, ili je nemu dovoljnim količinama, ili kažu rasproda, to je. Union MZ-u robe ima, Union MZ stiže i roba nova, tako da kažemo, to su novi artikli. Malo pre ulazeći sa vama imali smo prilike da pogledamo nove suvomesnate proizvode. Pa mi moramo naše kupce da iznenadimo sada, ona je lazi sezona. Februar mesec je malo bio manja prodaja, mart već je živ. Sve zavisi od vremena. Čim vreme otopli, odmah je i prodaja oživi. A nadamo se da će sve češće da dolazi naši gastarbajteri, ljudi iz inostranstva koji ovde, uglavnom ovde se snabdevaju, jer oni znaju šta je dobro. I da samo pomenemo mleko i mlečne proizvode, to je ono bez problema, stroga kontrola. Pa mleko naše je toliko sad povećana prodaja, ne duplo, nego mnogo više nego duplo, jer to je mleko stvarno iz zdrave sredine. Ne može da se proizvodi zdravo mleko u Kostolcu i u Boru, ali zato u Pomorske planine gore može da se proizvodi zdravo mleko i tamo zdrava sredina.